Ono što sam zaboravio da kažem, rekao sam odbojkašicama, nisam vam rekao malo pre. Mi povećavamo nagrade. Dakle, za zlato koje ćete da donesete, svako od vas će najverovatnije dobiti 200.000 evra. Dakle, bit će nagrade dramatično uvećane, to će biti najveće, bit ćemo peti u svetu po nivou nagrada. Dakle, za zlato iz Pariza svako od vas pojedinačno dobija 200.000 evra. Evo, hoće i Nešilić da se aktivira, izvinjavam se.